Nije tačno, bre. Ja sam samo u sobu otišao zbog sata. Znači, evo kakvog sata, evo kakvog sata. Veći mu je nego tebi. Ma da lažeš. Večeras ti čuvaš Igija. Pa ne raspaljuj ga, bre, ženo, bre. Dok mene jebe Andrija Milošević. Nemoj da lažeš, gospođo! Nemoj da lažeš, gospođo! Glumac! Glumac, vidi ovo! Pa lepa ti ta nova palica, stvarno. Moguće da se ovo opet deši. A znala sam da će ovo da ga razbesi. Vidi svi, ljubomoran, zato što me volim.